super straša. Zdravo svima! Zdravo! Bravo, Tome! Zdravo, Tome. Tome, dođi! Izvodimo čini super navođenja i bit će sjajno! U redu, Žirko. Vreme je za školu čini. Ali prvo moramo da izvedemo pokrete kako bismo pokrenuli čarobne moći. Hajde, pridružite mi se. Vreme je za drvo-fu! Čaroliju stvorimo. Hajde svi da pomognemo. Sad me prati pa ćeš videti. Čaroliju pravimo ja i ti. Za drvo-fu čini ono što vidiš radi. Klizaj na stranu i unazad skoči. Drži ruke gore, zavrti se visoko, odrazi se. Svoj nos pipaj, zauzmi položaj. Pljesni rukama, dodirni kolena i sa mnom klizaj. Kada se krećeš, čaroliju praviš. Radi što ja da čaroliju praviš. Pokreni, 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 drvo-fu, čaroliju! Gledajte, kamen na mom pojasu svetli. Pokrenuli smo čaroliju. Hvala vam na pomoći. Sada sam spreman za školu čini. Dobro. Hajde da svi super navedete ove bobice kroz obruče. Super navođenje! Super navođenje! Super navođenje! Tube za biljni sok su ovde! Hvala, Strašo. Ups. Odlično. Hajde sada da pokušamo sa dve bobice istovremeno. Super navođenje! Drvo-fu, čarolija ne deluje preterano teško. Ups. Izvinite. Idemo, drugari. Hajde da pokupimo tube sa sokom. Super navođenje! Ha, hija, super navođenje! Super navođenje! Hvala svima. Obično podižem rukama. Pa zato imamo ovolike mišiće, zar ne? Čarolija je mnogo bolja. Da, mora da je baš dosadno raznositi biljni sok, Strašo. O ne, nije dosadno. Uzmem prazne tube, napunim ih biljnim sokom na česmi i... Izvini, zaspao sam kod praznih tuba. Dosta je bilo, vilenjaci. Isporuke biljnog soka su veoma važne za drvograd. Ali nekoliko i čarolija. Imate još mnogo toga da naučite. Mislim da je vreme za novu lekciju. Posmatrat ćemo interesantne i važne poslove koje drugi rade u drvogradu. Hoću da svi donesete neki poseban predmet koji ćete pokazati na kraju lekcije. Svaki predmet mora da se odnosi na važan posao u drvogradu. Sad krenite! Dobro. Svi u red koji bi da budu raznosači soka. Ne, Strašo. Uča je rekla važni poslovi. Da, idem da gledam kako Klimavko sakuplja spore gljiva u šumi gljiva. I ja. A ja idem kod Arijele na farmu. Ona obavlja važan posao. Da li si dobro, Strašo? Da, naravno, dobro sam. U redu. Odlično, ko zadnji stigne u šumu gljiva je bučak. Niko ne misli da je moj posao važan. Strašo! A možda i misli. Da li hoćeš da vidiš slavine soka, možda? Ne. Da li možemo da pozajmimo tvoju leteću platformu kako bismo pomogli Klimavku? Dobro. Hvala! Voleo bih da radim nešto drugo. Ups.
mogao bih biti čarobni heroj. Svi bi mislili da je to nešto važno. Super Straša u akciji! Pa, rekao bih da je ono što ja radim veoma važno, ali zapravo samo se njišem i sakupljam gljive. O, Klimavko, to je sjajno. Klimavko, da li smijemo da uzmemo sporu kako bismo pokazali uči šta radiš? O, naravno, Hazel. Šta kažete da nađemo svetlucave spore? Da! Za mnom! Čekajte nas! Mi ne umemo da letimo kao vi! Šta se dešava? Ostali smo bez soka! Pašćemo! Izgleda da je nekome potrebno spasavanje. Raša! Treba nam tuba sa sokom! O, ne! Ja više ne raznosim tube sa sokom. Ja sam Super Straša! Spasit ću vas! Super Straša je tu! Nema razloga za brigu! U pomoć! Tome! Pa ne treba nam Tom! Samo malo čarolije! Da vidim da li ću pogoditi čini za podizanje. Tome! U pomoć! U pomoć! Ha? Neko je u nevolji. Brzo! Zašto uvek idemo u susret nevolji? Kako beše ono? Dizidajtis! Ne! Vilenjaci! Platforma! Straša! Dizidajtis! Ne brinite! Spasit ću vas! Tome! Upotrebit ćemo čaroliju iz velikog sveta kako bismo spasili Strašu i velenjake. Potrebna mi je vaša pomoć. Vreme je za čini pomoćna ruka. Da li ste spremni? Drvo, fu, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite pozu za čaroliju. Gurnite dlanove napred. Napravite krug na jednu stranu. Sada na drugu stranu. Stavite jednu ruku iza glave. Sada drugu ruku iza glave. Posegnite i hvatajte visoko. Posegnite drugom rukom visoko. Ruke na kukove. Hvatajte nisko u sredini. Nisko u sredini. Odlično. Opet isti pokreti. Dlanovi napred. Krug na jednu stranu, pa na drugu. Jedna ruka iza, druga ruka iza. Hvatajte visoko, hvatajte visoko. Ruke na kukove. Hvataj nisko, hvataj nisko. Sada pljesnite i recite pomoćna ruka da biste mi poslali čaroliju. Pomoćna ruka! Uspeo sam! Super Straša! Evo spuštamo se! Upalilo je! Uspeo sam! Uspeli smo! Hvala vam na pomoći! To je bilo sjajno! Oh, da! Hvala vam! Hvala svima! Ništa neuobičajeno za Super Strašu! Ali Tom je bio taj koji... O, zdravo, Kreko! A, tome odlično. U malom sam problemu ovde na Arijelinoj farmi. Da ne znaš možda gde je Straša? Stižem, Kreko! Super Straša! U akciju! Straša je već na putu, Kreko. Hajdemo, možda mu zatreba pomoć. Idemo, Tome! Ovo je katastrofa, Kreko. Žao mi je, Arijela. Hranilica je ostala bez soka. Ali moje bebe stvorenjce će biti u velikoj nevolji ako ne dobiju hranu uskoro. O nebesa, nadam se da će Straša stići uskoro.
straša je stigao! Tu sam da vam pomogu! Wow! Kolačiću, vrati se! O, strašice, vidi šta si napravio. Popravit ću to. Prepusti to nama. Treba nam sok, brzo. O, ne! Više ne nosim sok. Sada sam super straša. Herojskim činom ću vratiti kolačića. Šta se ovde dešava? Moje bebice. Neće prestati da plaču sve dok hranilica ne proradi. Treba mi biljni sok. I da nađem kolačića pre nego što mi pojede sve useve. U redu, Žirko i ja ćemo da pomognemo Straši da nađe kolačića. Kreko, da li ti možda negde imaš malo soka? Pa nemam. Ali možemo da odemo i uzmemo sa Strašinog izvora. Treba će mi pomoć. Ja ću ti pomoći. Moramo da nađemo taj sok. Idemo! Hajde, Kreko! Togolica. Rad na farmi je najgori. Wow, deluje komplikovano. Nisam znala da je Strašin posao tako težak. Nebesa. Ovo je ta... O ne. O ne! O ne! Gde je Straša kad ti je potreban? Da, zaterali smo ga u ćošak. Uskoro će da se umori. Super! Stopko! Spuštanje! Kolačiću! Hajde, Žirko! Dobro sam. Sačekat ću vas ja ovde. Tome! Ispao ti je Holopaks! Mislim da ga usporavamo. Tome, mi smo u pećinama i u nevolji smo. Pomozi nam, molim te. Pećine! Nevolja! Ovo zvuči kao posao za heroja. Super Straša! U akciju! Došao sam da spasim sve! O, Strašo! Toliko mi je drago što te vidim. Hvala nebesima. Ti si jedini koji zna kako se zatvaraju slavine. Ne, više ne radim sa sokom. Sada sam Super Straša i sve sam bolji sa drvo fučarolijom. Pomoćna ruka! O ne! Wow, uspeo sam to! O ne, krenuli su ka jezeru soka. Kreko, Arijela! Eto, Odlična ideja. Prosto ko pasulj. kolačić je bezbedno vraćen u tor. Da vidimo kako se Čes nalazi sa malim vašima. Ko je to? Mene nikad ne zovu. Žirko, Tome, Kreka je. Molim vas, dođite u pećine i spasite nas. Odmah dolazimo. Čes mora malo da sačeka. Šta se dešava, Strašo? Tome, hvala nebesima. Arijela i Kreka samo što nisu upali u jezero soka. A za sve sam ja kriv. Moraš im pomoći. Hajdemo! Ne brinite! Spasit ćemo vas! Ne mogu da vas izvučem! Tome, jezero soka je sve bliže. Tome! Pomozi nam! Tome! U redu.
treba će nam čarolija iz velikog sveta kako bismo sprečili da Arijela i Kreka upadnu u jezero Soka. Biće mi potrebna vaša pomoć. Vreme je za Džini moćno uže. Da li ste spremni? Drvo, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite pozu za čaroliju. Napravite krug nogom ka unutra, pa napolje. Podignite ruku gore. 2 mala kruga u vazduhu. Onda jedan veliki krug celom dužinom. Drugom nogom, krug unutra i napolje. Podignite ruku. 2 mala kruga po vazduhu i jedan veliki krug skroz do kraja. Sjajno. Sve ponovo. Krug nogom unutra i napolje. Ruka gore. 1, 2, pa veliki krug. Krug nogom unutra, napolje. Ruka gore. Krug 1, 2 i veliki krug. Sada pljesnite i recite moćno uže kako biste mi poslali čaroliju. Moćno uže! Uhvatio sam ih. To! Uspeli smo! Hvala vam na pomoći! O ne! Za sve sam ja kriv. Ja nisam superheroj. Sok vuče i suviše jako. To je zato što nisu zatvorene slavine. O, čekajte, to je moj posao. Sokiša u akciju! Hajde, Strašo, možeš ti to! Uspeo sam! Bravo, Strašo! Vuci! Spaseni su! Dobro je biti ponovo na suvom. Da! O, svi ste dobro! Stvarno mi je žao, drugari, da nisam pokušavao da izigravam junaka i koristim čaroliju. Ništa se od ovoga ne bi dogodilo. Ali razmisli, Strašo. Ti jesi junak, baš zato što radiš to što radiš. Da, nije ti bila potrebna čarolija. Da, već si radio najvažniji posao, Strašo. O, pa izgleda da ste u pravu. Od sada ću biti ono što sam i bio. Straša Sokiša! Gde su više sa tim sokom? Ne brini, Sokiša je stigao! Ura! Ljubi, ponovo jedu. Posao obavljen. Bravo, učenici! Ova izložba je divna. Nadam se da vam je sada jasno. Ništa od ovoga ne bi bilo tu da nije Straše i njegovog raznošenja soka. To je možda najvažniji posao u čitavom drvogradu. O, hvala. Ups. U redu je svi. Znam čini kojim ću ih pokupiti. Samo se šalim. Ti uzmi jabučo. Da ti je dobra, Strašo. O, vreme je da krenem. Vidimo se. Vidimo se uskoro, druže. Zdravo, Tome! Hvala vam na pomoći u drvogradu. Vidimo se uskoro u novoj avanturi. Doviđenja! Uloge tu
Tumačili Milan Tubić, Jelena Stojiljković, Aleksandra Širkić, Peđa Damjanović i Milan Antonić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Bojan Puača. Za Minimax produkcija Studio.